Veče, poštovani gledaoci, i ovog pretposlednjeg avgustovskog dana mnogi su osveženje tražili na obalama reka i jezera. Čitavog dana bilo je sunčano, a temperatura je u nekoliko gradova dostigla 36. podeljak na Celzijusovoj skali, što je 10 stepeni iznad uobičajenih vrednosti za kraj ovog meseca. I narednih dana snažan ciklon ostaje na zapadu Evrope, tamo ima dosta kiše, dosta oblaka, dok će visok vazdušni pritisak anticiklon Balkanskom poluostrvu, Srednjoj Evropi i Apeninskom poluostrvu obezbeđivati vedro nebo i bit će toplo za ovo doba godine. Pod uticajem smo te veoma tople vazdušne mase. Temperatura sutra i do 37 stepeni. Sad je danas bio jedan od najtoplijih u Srbiji i noć će biti topla. Temperatura se neće spustiti ispod 24. podeljka i sutra vedro nebo nad Beogradom i temperatura do 37 stepeni. Slično i u ostalim gradovima u zemlji. U Novom Sadu u najtoplijem delu dana 36 stepeni, u Kragujevcu jutarnja 18, tamo ipak prijatna noć, najviša dnevna 37. U Nišu najviša dnevna takođe 37 stepeni i u Prištini 36. Evo kako se vreme prognozira za nastupajući period. Na istočnijem karipskom ostrvu Dominiki tropska oluja Erika ostavila je pravu pustoš za sobom. Ugrožena je obišao premijer te zemlje. I prema broju tropski toplih dana u mesecu na čijem smo kraju, ovaj avgust po svemu sudeći biće jedan od najtoplijih od kako se meri temperatura na području Srbije. I početak narednog meseca obeležit će visoke temperature. Nešto svežije kažu meteorolozi narednog vikenda. Poštovani gledaoci, vama hvala na pažnji.